Ćao, drugari. Evo drugi snimak u ovoj godini. S tim što drugi snimak neće biti priča o nekom komadu oružja, nego jedna uopštena priča. A drugi snimak bi nazvao Oružje, samoodbrana i upotreba oružja. Kako sam došao na tu temu i zašto sad ta tema? Čitajući mnoge komentare koje ste pisali, vidim da mnogi ljudi dodaju veliku pažnju i veliki značaj na kalibar, na kapacitet oružja i na način, jel te, upotrebe samog oružja. Ele, znači, kad pričamo sad o ovom videu, ja bi taj video podelio na tri segmenta. Prvi segment bi da rekao šta je samo oružje, šta je upotreba samog oružja, kako dolazi do nje, šta je neka suština, šta je ono što ljudi mahom pričaju, zamišljaju ili gledaju na filmovima. Znači, filmovi su jedno, realnost je nešto sasvim drugo. Drugi deo videa bi govorio o kapacitetu. I treći deo videa bi rekao da kažem nešto o samom kalibru. Da uprostimo celu priču, zamislit ćemo jednu situaciju. Pošto mnogi ljudi kažu da ne vole oružje sa malim kapacitetom okvira, znači sve što je ispod 15 metaka se smatra da je mali kapacitet, današnji standardi govore 15 plus do 20, znači polimerske pištolje koji imaju drugačije okvire, drugačije složenu municiju u njima, ne vole male kalibre i smatraju da je što veći kalibar, da je to bolje za samoodbranu. Naravno, i da potežu kao da će potezati oružje u slučaju samoodbrane, kao da se nalaze na divljem zapadu. E pa ljudi, to ne stoji tako. Znači, to jeste neka idilična priča koja se priča po internetu, ali u realnosti, u realnom životu to ne ide tako. Ajde sada, da bismo pojasnili celu tu priču, da zamislimo jednu imaginarnu situaciju. Imaginarna situacija je, vi sedite kod kuće, idealno, idilično popodne, zavalili ste se u fotelju u dnevnoj sobi, čitate knjigu, gledate televizor, lajkujete nešto na telefonu, nije bitno šta radite u suštini, uživate u jednom idealnom popodnevu. I šta se događa? Napadaju vas neki tamo talibani ili ti ovi teletabisi, da obratimo pažnju što govorimo, da nas ne cenzoriše YouTube. Upadaju vam kroz prozor, žele da vas opljačkaju, da vas kidnapuju, da vas siluju, da vas prodaju belo roblje, ne znam šta već da vam učine. I vi dolazite u situaciju da morate da branite sebe, svoj život, svoju porodicu, ukućane itd. I šta onda? Po mišljenju mnogih, potežete oružje i započinjete, da kažemo, vatreni okršaj u dnevnoj sobi vašeg stana. Vi pucate na da kažemo, teletabise, oni vama uzvraćaju, ali sticajem okolnosti, pošto vi imate oružje modernije generacije koje ima 15 plus metaka, a oni imaju, da kažemo, starije generacije oružje koje imaju, da kažemo, do 15 metaka ili možda manje, oni dolaze da ostaju bez municije, vi čekate taktičku prednost, pošto vi još imate municiju ovim, pogađate, da kažemo, teletabisa, ranjavate ga, šta već onesposobljavate ga, on kreće da beži, pošto vama ostaje dalje municija, vi zasipate vatrom i njega i njegove pomagače i terate ih nazad preko 7 gora, 7 mora ili ne znam kako već svega. Da, to je divna priča, idilična priča za jedan hollywoodski film, ali stvari ne stoje tako. Znači, ne bi došla policija da vam uruči orden, jedino što biste u tom slučaju verovatno morali da radite malera i po zidovima, jer biste napravili gomilu šuta u dnevnoj sobi, i što biste najverovatnije dobili kaznu za pravljenje prekomerne buke zbog komšija ili ti od predsjednika kućnog saveta. Nažalost, u takvim situacijama priče su sasvim drugačije. Znači, u slučaju da dođe do neophodnosti da upotrebite vatreno oružje, to je zadnja i poslednja mera prilikom samoodbrane. Postoji nešto što se zove zakon. U zakonu se jasno govori, znači, sila upotrebljena u samoodbrani mora da bude srazmerna sili koja vas napada i ugrožava vaš život i ne postoji druga opcija sem da upotrebite oružje kako bi zaštitili vlastiti život. Znači, to je prva stvar koja se uči, jel te, prilikom polaganja za bezbedno rukovanje vatrenim oružjem. Druga stvar, sve to što ste gledali, što ovi internet ratnici, trolovi i svi ostali pišu, ja bi uzvratio, ja bi pucao, šta, da li bi neko pucao zato što vidi lopova
da mu krade auto, da kažem, u dvorištu kuće. Pa ne bi mu pucao u glavu, pucao bi mu u nogu. Znači, nije poenta, i ako dođe do upotrebe oružja, nije poenta ubiti neprijatelja. Poenta je onesposobiti neprijatelja. Jer opet, i ako ga ubijete, vi ćete doći kad tad do sudija, sudija će onda postaviti jedno vrlo prosto i logično pitanje. Ako si imao oružje, zašto si gađao u glavu kad si mogao da pogodiš u nogu? Znači, to je, da kažemo, i moralna stvar pored i zakonske stvari. E sad, da kažemo, eto, ta idilična priča govori o kapacitetu magacina. Nije poenta da je potrebno mnogo veliki broj metaka u takvim situacijama. Čak i u obračunima i u situacijama gde policija koja redovno nosi oružje, a kako dođe do vatrenog, da kažem, okršaja ili ti obračuna, ne koristi se 15 metaka, ne dopunjava se pištolj, nisu tu, da kažemo, rafali i tako dalje. To možda koriste specijalne jedinice prilikom upada na ne znam kakva teroristička gnezda, pa onda pucaju stotine i stotine metaka da nadjačaju, da kažemo, teroriste ili zle momke, da bi savladali na taj način. U regularnom civilnom životu jedan metak rešava situaciju. Ako ne jedan, dva, tri su već gornja granica. Znači, pročitajte novine, pogledajte malo isečke članke iz Novosti, iz rubrike Hronika i vidjet ćete da nigde u samoodbrani nije opaljeno 50 metaka u samoodbrani. To su čiste gluposti, to je nešto što... Ljudi, nemojte gubiti vreme da pišete to po komentarima. Ispadate naivni i ispadate, da ne kažem šta. Znači, kapacitet jeste bitan, ali za civila koji koristi oružje u samoodbrani nije presudna stvar. Druga stvar, evo, u stvari, ja bih vam to sad pokazao na jednom plastičnom primeru, pa ćemo nastaviti drugi deo videa. Imamo jednu metu, zamislimo da je ovo neki Taliban terorista ili šta god da je već. Sad ćemo da ga pomerimo na jedno 4 do 5 metara, na koje inače se razdaljini koristi vatreno oružje, i napravit ćemo jednu scenu da vidite koliko je to vrlo prosta i jednostavna stvar. Znači, pomeramo Talibana. Eto, dok se smiri meta, on je sada na nekih 4,5-5 metara. Inače, pištolji i revolveri se koriste na tim razdaljinama, ne koriste se na 15 metara, nećete vi na 15 metara horde Talibana zaustavljati sa pretnjom, ja imam pištolj, ili otvarati neku vatru na njih. Mislim, to su isto gluposti. Znači, vatrno oružje se koristi na tim razdaljima, ne koristi se na pola metra ili na metar, jer može da dođe do situacije da vam bude izbijeno iz ruke, da budete savladani na više načina. S druge stvari, opet, ne dolazite vi u situaciju, ja ću baciti jedan metak u okvir, okvir je prazan, jel te? Ne dolazite u situaciju, ni ako, na primer, zateknete lopova, teroristu ili ne znam koga već u svom stanu, da ga zateknete u svom stanu, ne dolazite u situaciju da uradite ovo. Znači, repetirali ste pap i ubili ste čoveka. Znači, to je glupost belosvetska. Bez nišanjenja pogodak, terorista Taliban je onesposobljen. Znači, videli ste i sami celu situaciju. Nije poenta to. Poenta je da kad imate oružje i kad imate napadača koji ide ka vama i koji hoće da vas povredi, da vas ozledi nekog vama bliskog ili vas samog, ili da vas izotime ili šta već. Poenta je prvo da ga upozorite. Znači, ako vam ulazi Taliban ili ko već kroz prozor, pokažete da posjedujete oružje i kažete, stani, razmisli o sledećem koraku, upotrebit ću oružje. Znači, vi ste se latili oružje, što je jedna zakonska stavka. Ako na to upozorenje, Taliban, proverit ćemo samo da li oružje je prazno, ako na sve to terorista Taliban ili neko njemu sličan ne odreaguje, nego nastavi ka vama, vi ste se vlatili oružje, uradili ste ovo. Znači, svako u koga se uperi pištolj će stati. Znači, to što gledate po filmovima, to su čiste gluposti. Znači, stavite sebi prst na čelo da se nađete ispred nekoga koji je izvadio oružje, repetirao ga je, uveo je LT metak u cev i upozorio vas je da sledeći put puca prema vama. E, ako dođe do kršenja i tog upozorenja, upirete oružje, ali ne neophodno da ubijete čoveka, nego pogodak u nogu. Pogodak u stopalo, u koleno, u nogu, onesposobljava čoveka.
Sad tu dolazimo do priče kalibar. Mnogi kažu mali kalibar, posebno za prošli video koji sam pravio o pištolju M70 u kalibru 7.65. Mnogi su naveli da je komentar da je to previše slab kalibar, jel te, za samoodbranu, da je prevaziđen i tako dalje i tako bliže. A šta da vam kažem, na primer, 22 long rifle ili ti malokalibarski metak, da je on sasvim dovoljan za samoodbranu. Znači, primera radi bi naveo, uzmite jedan čekić od 100 grama i kucnite sebe malo jače u koleno. E sad zamislite taj udarac jedno 5-6 hiljada puta jači. To vam radi metak 22 udara pogotkom u cevanicu. Zaustavljate sigurno čoveka. Znači, nije poenta prilikom samoodbrane. Izvadite oružje i pucate iste sekunde. Pogodit ćete čoveka, ubit ćete čoveka. A možda to niste morali da uradite. Znači, sve te priče što gledate po filmovima, što raznorazni internet ratnici pišu, ja sam, ne znam, iz čega pucao na ne znam na koga, sve i tako dalje, to su sve gluposti. U realnom životu stvari funkcionišu sasvim drugačije. Oružje se koristi kao poslednja linija zaštite ličnog života ili života drugih. Znači, nije sve kao što je na filmovima i nije sve kao što je u gomili nekakvih komentara. Uzgred, budi rečeno, mnogi su rekli, je sad, mali kalibar, moraš dobro da nanišaniš gde ćeš pogoditi i tako dalje, jer ako je, da kažemo, zimski period, kao što je sad trenutno zimski period, pa je taj neki Taliban ili Teletabis deblje obučen, kalibar 7.65 ne može da probije garderobu. Evo, sad ću da vam prikažem pogodak koji ste videli bez trunke nišanjena, znači na razdaljini. Bez trunke mišanjenja, dobro. Otišao je malo sa strane dole, da približe metu, pošto vi to verovatno ne vidite na kameri. Evo ga, pogledak ovde dole. Znači, u situaciji kada se potegne oružje, ne odigrava se sve u jednoj sekundi. Znači, to jeste da je moment koji prolazi dosta brzo, jeste da su to, da kažemo, stresne situacije, koje u tim momentima traju čitavu večnost, a u stvari je reč o 5-6 sekundi. Znači, od momenta kada ste se latili oružje, potegli oružje do momenta opaljenja metka u samoodbranu, može da prođe i 5 minuta, može prođe i pola sata ubeđivanja, ako napadač koji vas napada, rešen da vas napadne, da vas povredi, vi ćete odreagovati za 2-3 sekunde. Videli ste da sam ja iz okreta repetirao pištolj i spalio metak u pravcu, jel te, neprijatelja na nekih 5 metara i pogodio sam ga, bez trunke nišanjenja. Vi ćete imati sigurno jednu sekundu da spustite oružje u pravcu njegove noge i nećete promašiti. Pogodak, jel te, u nogu, što se inače preporučuje u svakoj samoodbrani, znači ne u glavu, ne u vrat, ne u predelu grudi, jel te, da su vitalni organi, nego uvek se gađa po ekstremitetima, ako ste u mogućnosti da gađate u ekstremitete. Uvek ćete imati, da kažemo, 1 do 2 sekunde da usmerite oružje u tom pravcu i pogodit ćete. To je sasvim dovoljno da se zaustavi napadač. Znači, molio bih sve ove koji su, da kažem, stručniji od mene, koji se bave fizičko-tehničkom zaštitom, koji se bave zaštitom bitnih lica ili kako već, da dodaju i da me doprave u svemu ovom što sam rekao, ako sam pogrešio negde. Cilj ovog videa jeste da omladina koja nije služila vojsku, koja nije imala kontakt sa oružjem, da ne smatra da je sve onako olako kao što vide na internetu, kao što vide na društvenim mrežama, kao što vide po američkim prevaziđenim filmovima. Znači, nije sve kao što vam se plasira. Život je nešto sasvim realnije i oružje je nešto što je vrlo ozbiljno. Znači, i koristi se u poslednjim linijama odbrane. Eto, toliko. Nadam se da je bilo korisno. Ako neko misli nešto da doda, neka doda, tome služe komentari dole. Inače, ima dosta interesantnih komentara, jer imam dosta ljudi koji mnogo više se od mene razumeju u samu materiju, koji su profesionalci za razliku od mene i koji će verovatno i napisati nešto. Znači, odvojite malo vremena, pogledajte dole šta je u komentarima. Verovatno, i ja pretpostavljam, a verovatno će biti dosta interesantnih komentara. Eto, toliko za sada. Pozdrav, ljudi, ćao!